Čelo je pomalo. Evo i tu isto. Mlada željena i Zadro moj. Opa mile. Sutra bi možda moglo biti jaje. Četvrtog trećeg se izlegli. Mladci se izlegli 17. trećeg. Majka i čuva samo tako. Aj mala tamo, ajde piči. Ovi su već veliki, njih troje. Ženka leži već na novim jajima. Evo ovdje imamo izloženi jučer. Ovdje je luda koja ne da blizu. Ajmo, ajde, ajde da vidimo šta imamo, ajde. Ajde da vidimo, ajde, ajde, ajde. Ajde vani, ajde vani, ajde. Četiri mlada, sutra će peto još. Ženka je u gnjezdu. Ima li to što jaja?